Tako sam gladna! A znate šta? Hajde da organizujemo kulinarski izazov! Odlično, tu ste! Dakle, hoću tortu! Pa to je lako! Da počnemo, devojke! Idemo, to će biti zabavno! Pomoći će nam naša muzika! Hajde, Rumi! Počinjemo sa tvojim solom na gitari! Da, malo brašna! A sad nam trebaju jaja! Stavljamo ih u brašno! Tako je! A sada malo šećera! On je ovdje! Treba samo uzeti nož da probušim to! O da! Ostalo je da dodamo mlijeko! Sipat ću 2 flaše! Odlično! A sada miješamo! Super! Napravili smo testo! A sad se premještamo u kuhinju! Ej! A šta demon radi ovdje? Došao sam da vam sve pokvarim. Sad ću vam pokvariti tortu za vašeg fana. Ne, naša muzika mu neće dozvoliti da sve pokvari. Sad ćemo ga oterati. Uspjelo je. A vreme je da ispečemo kore. Odlično, kakav prijatan miris. Sada treba sastaviti tortu. Dakle, kora, krem, zatim opet kora i opet krem. A posle pokrivamo sve fondanom. O, da. Treba odseći višak. I sad svaka ima svoju boju. Odlično. Hajde da okrenemo. Cool. A sad ćemo napraviti rezance. Ja ću imati slatke rezance od Skittles bombona. O, da, gledajte. To je tako lepo. Ubacujem štapiće. Ukrašavam tortu slatkom etiketom. I to je to, sjajno. A kod mene će biti rezanci od želeja. Sad ću ih napraviti. Odlično mi ide. Stavit ću to sve na tortu. Zatim ukrasiti voćnim kuglicama. Ubaciti štapiće i to je to, sve spremno. I ja sam napravila rezance, ali crvene. O, tako lepa boja. Stavljam na tortu, zatim ukrašavam crvenom paprikom, ubacujem štapiće i eto, imam vatreno jelo. Jennifer, probaj naše torte. Wow, napravili ste torte u obliku rezanaca? Cool! Hoću da probam prvo ovu zelenu tortu. Zanimljivo, rezanci su od želeja, cool. A šta je ovdje? Wow! To su šareni rezanci od Skittles bombona i torta je prelepa. Ekstra. I posljednje jelo. Wow, kakva crvena torta. Jedva čekam da probam. Jo, čekajte. A šta je ovo? Sve mi gori ustima. To bilo ljuto. Izvinjavam se. Dakle, Zoe je pobedila? Da, prva pobjeda je moje. To. A sad mi napravite ramen. Baš sam gladna. Naravno. Opa, a evo je rezanaca. Jo, moji su ljuti. Čak se i ja plašim. Dobro. Počet ću sa jetom. Dodat ću beli luk, crni luk, začin i malo majoneza. Zatim uzimam ljuti sos. Dobro. Hajde da uzmemo sasvim malo. Šta? Štapić se zapali od ljutine. Dobro, ovoliko će sigurno biti dovoljno. Mešam, zatim kuvam rezance. Kome je to zvao? Rumi, jesi li to bila ti? Odlično. Mogu da dodam gomilu ljutog sosa. Pokvarit ću njeno jelo. Biće smiješno. Rumi, možeš li da me ne ometaš? Ok, nastavit ću. Dakle, dodat ću sos u rezance. Zatim ću sve promešati. Dodati malo ulja.
začin i to je to. Gledajte, devojke. Moja supa je spremna. O, da, super. Ups, alarm. Moji rezanci su spremni. Kakav miris. Prebacujem sve u čašu. Tako je. Zatim dodajem začin. Malo sosa. Posle mešam sve. O, da. I treba mi kukuruz. Sipat ću ga na tiganj. Dodati malo maslaca. Zatim sir i sos. Ostalo je sve to promešati. Dok Zoe ne vidi, pokvarit ću njeno jelo. Dodat ću malo vatre. Svaka mi čast. Zoe, šta to miriše? Stani, a šta mi je to u ruci? Rumi! Šta? Spalila si moje jelo? Kako si mogla? Sve si upropastila? Sad moram da spremam ponovo? Nisam to očekivala od tebe, Rumi. Ali to nisam ja. Pa dobro, vreme je da ja spremim ramen. Treba mi mnogo sira, začin, jaje i sos. Zatim mešam, dodajem rezance. Okolo stavljam tapioku. Sve prelivam pavlakom za kuvanje. A mešam i čekam. Zoe, izvini, stvarno nisam ja, veruj mi. Mira, ni ti mi ne veruješ? Kakav užas, izgubila sam prijatelje. Dobro, ukrasit ću sve slaninom, piletinom, kobasicama i krabom. Eto, uspelo je. Kakav miris? Šta? Demone, jesi li me to sigurno? To je bila Mira. Mira, ne guraj se. Nisam te dirala, prestani da se guraš. Stani, ko ti je to rekao? Demon, on je među nama. Gubi se odavde, zli demone. Hajde da ga isteramo našim pevanjem. Da, uspelo je, kao i obično. Super. Moji rezanci su već spremni. Dakle, sipat ću sos u tanjir i gotovo. Mala, možeš da probaš. Prijetno. Wow, svako jelo miriše tako dobro. Ne znam ni odakle da počnem. Okej, hajde da probam prvo ovu supu. Tako je ukusna. O da, sa sirom. Ekstra. Idemo dalje. Opa, šta je ovde? O da, tu ima toliko raznog mesa. Ekstra. Baš mi se dopada. Okej. A šta je ovde? Zanimljivo. Sad ću da probam. Jao, kako je ljuto. Mira, opet ljuto. Dakle, ko je pobedio? Rumi, ti si pobednica, čestitam. A sad mi se jede sandvič. Hajde, spremajte. Naravno, ja uzimam hleb. Joj, miriše tako lepo. Stavljam ga u toster. Gotovo. Odlično. A sada mažem Nutellu na tost. To će biti jako ukusno. Odlično. Također dodajem puter od kikirikija. Na jednu polovinu stavljam bananu, a na drugu jagode. A sada uzimam moju sliku. Nacrtat ću glazurom moj portret. O, da, to će biti jako dobro. Sviđa mi se kako je spalo. Šta kažete? Jeli? Gledajte! Jao, baš bez veze. Moja ideja je mnogo bolja. Dakle, uzimam tost. Odozgo stavljam salatu, paradajz, slaninu i sos. Zatim pokrivam sve tostom. A sad ću nacrtati svoj portret. To je tako zanimljivo. Odlično mi ide. Ja sam prava umetnica. Ispalo je mnogo bolje nego kod Zoe. Mira, kako možeš tako da pričaš? Moj sandvič je bolji. Devojke! Hej, prestanite da se svađate. Dosta je bilo. Bolje pogledajte šta ću ja uraditi. Dakle, stavljam sir, zatim sos, posle šunku, slaninu i prženo jaje. Eto. I ja ću naravno nacrtati svoj portret. O, da, to je zaista zabavno. Ispalo je mnogo lepo.
Jennifer, možeš da probaš? O, lepota. Pa dobro. Prijetno, Jennifer. Wow, napravili ste prelepe sandviče. Hoću da probam Zoin. Joj, tako je lijep i sladak. A sada Rumin. Miriše ekstra. I ukus je dobar. Ovaj sandvič je baš hranljiv. I ostao je poslednji sandvič. Da probam. Kako je svež. Dajte mi da razmislim. Pobedila je Mira. O, da, sad i ja imam pobedu. Cool. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sa svim uskoro. Ćao, ćao.